očekujete od džojstika koji košta 4.500 dinara? Ovo je Red Dragon Forge, bežični kontroler za kompjuter, PlayStation 4 i Switch. Prvo što primetiš kad ga otpakuješ je da ima Xbox layout i generalno Xbox inspirisan dizajn. Onda primetiš svetla, ima da bi neko možda rekao da su nepotrebna, ovom džojstiku daju posebnu draž. Ako provedeš još neko vreme s ovom spravicom, bit ćeš impresioniran kvalitetom izrade dugmića. Ok, ovi analogni delovi definitivno nisu na nivou nekih džojstika koje sam probao, ali dovoljno su dobri za ono što treba da rade i za cenu koju koštaju. Dugmići sa zadnje strane dosta verno imitiraju osjećaj pritiskanja Xbox dugmića. Probao sam da povežem Red Dragon Forge sa kompjuterom i telefonom i mada ne planiram da igram mobilne igre u skorije vreme, totalno vidim zašto bi neko ovo koristio upravo za to. I za kraj, kao i većina Red Dragonovih stvari, ovo je jedan pošten, kvalitetan proizvod koji košta duplo manje od alternative. Ako mene pitate, tako nešto treba da postoji i bez ikakve zadrške. Preporučujem ovaj proizvod mlađim igračima, kao i igračima kojima joystick nije baš nekakav prioritet u setupu. Ovo će zadovoljiti sve vaše potrebe.